Kao što smo već najavljivali, nagradna igra koju je Profi Taksi prethodnih mjeseci organizovao za sve one koji se voze njihovim automobilima, evo sada je došlo do realizacije upravo tih planova. Što se tiče nagrada, o tome ćemo govoriti u narednim minutima, da predstavim moje goste u studiju, Dejan Lomić, vlasnik Profi Taksija, zatim Dejan Miščević, saradnik u nagradnoj igri i jedan od vozača, Suzana Lomić, vlasnica, i Stefan Lomić, sin vlasnika, koji će nam pomoći da izvučemo današnje nagrade. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Stefane, hoćeš ti biti Božić bate sad? Da. Dobro. Nema veze, njegova uloga je velika ovoga puta, doneće nagradu nekome sreću, nekome upravo za Banje veče, a mi da krenemo sa onim što smo tu. Dene, koliko je pripremana ova nagradna igra i koliko već traje? Pa nagradna igra traje 6 mjeseci. Znači, ali imali smo i pre toga isto jednu nagradu koja je isto završena u roku od 6 mjeseci. Znači, mi smo jedno udruženje koje traje već godinu dana. I tako da smo, što kaže, ovo obećanje što smo obećali, došli danas da ispunimo i da opravdamo očekivanja naših korisnika. Zašto ste izabrali baš Badnji dan? Pa zato što je to naš sveti praznik i rešili smo da to obavimo danas. Bilo je prvo, bitno je bilo planirano za novu godinu da se to obavi, međutim rešili smo da danas ulepšamo nekom ovo veče, Badnje veče, Badnji dan, Božić. Lepo ja rekao, Božić, bata, deli darove, to je pravi srpski starinski običaj. Jeste, pa smo zbog toga baš i to rešili, tako da. Sledite tradiciju, a nagrade su bogate. Ja sam odmah rekla da su mi se dopale nagrade, nisam imala pravo da učestvujem u ovoj nagradnoj igri, ali svi oni koji su učestvovali, Suzana, šta mogu da očekuju, koje nagrade? Evo, ovako, prva i kao i glavna nagrada je automobil marke Peugeot 206, to je glavna nagrada. Također jedna od nagrada je pečeno prase. Također delimo večere u restoranima Lovački raj, Divljakovac i Brestovi po 2 večere. Također imamo i po 2 vaučera od 3000 dinara u Domino marketima i imamo robne nagrade, usisivač, peglu i jedan toster. Koji su uslovi za ovu nagradnu igru? I da li jedna osoba može da bude izvučena nekoliko puta, s obzirom da smo imali prethodne nagradne igre, pa tako desilo se jednom da bude jedna osoba za 2 nagrade? Pravila su vrlo jednostavna, trebate da se vozite sa nama, da se sakupi 10 kupona i da se ubaci u kovertu i naravno da se koverte predaju ili vozačima ili u bazu gde se nalazi u Aranđelovcu ovde. Pravilo je da ne može, ako je neko izvučen već jednom, da ne može da dobije još jednu nagradu. Jer imamo dosta baš koverti, preko 1000 koverti je, tako da smo tako odlučili da to bude jedno od pravila. Dobro. I samo da se još bliže upoznamo sa Profi Taksijom, s obzirom da postojite negde oko godinu... Malo jače od godinu dana. Jače od godinu dana. Dejane, koliko vozila imate i kako je tekao posao do sada, koliko ste se razvili u ovih godina? Pa jako, jako puno smo se razvili. Krenuli smo sa 3-4 vozila, sad smo trenutno na 15. Nekih 32-3 vozača je zaposleno tu. Moram da se osvrnem za ove novogodišnje praznike. Da li ste imali puno posla? Pa jesmo, pogotovo za novu godinu, za reprizu. Ja moram da pohvalim vašu efikasnost, s obzirom da se naša ekipa vozila sa Profi Taksijem i onako ste bili, kažete za 5 minuta dođete za 2 minuta, što je nama onako jako bilo potrebno to, zato što smo žurili da sve stignemo i stigli smo sa vama. Pa da, naravno, mi se trudimo, to je najbitnije, da ispoštujemo vreme. E sad, dešavaju se problemi saobraćaja, vreme, povećanje posla, tako da se izvinjavamo strankama i tako ako kasnimo ili ako ima nekakvih problema, ali dobro, to je, sve se to prevaziće. Dobro, hoćemo da krenemo sa nagradnom igrom, pa ćemo mi nastaviti naš razgovor u toku. Stefane, da li si spreman da izvučeš nagrade i da dodelimo nekome ove vredne poklone?
Prva nagrada koju ćemo izvući jesu dve večere u Lovačkom raju. Idemo jedna po jedna, redom ćemo ići. Znači, neko ko će dobiti večeru, do kada može da se iskoristi ovaj voucher? Pa može u narednih 7 do 10 dana, nema problema. Uglavnom samo da prođe, ne mora sutra, preko se zbog ovih praznika da prođe, znači negde utorak. Od utorka ko bude hteo, u bazi Profit akcija može da dođe, mislim dobitnik će doći sa ličnom kartom, da preuzme voucher i to je to. Čujemo, Suzana. Prvi dobitnik za večeras, Tamara Stepanović. Dobro, Tamara Stepanović. Stefan izvlači drugu nagradu, još jedan... Ovim putem bih pozdravio vlasnike Lovačkog raja, jeste, zašli su nam u susret, Ljilju, Vladu i Nešu. Kako ste našli sponzore? Koliko su ljudi izlazili u susret ovakvim nagradima? Pa, trudili su se da izađu u susret, znači saradnja je efikasna, nema problema, imi su tu za njih i tako da to nema nikakvih problema. Da li je teško biti vlasnik taksija? Pa, izuzetno teško. Jeste, a? Izuzetno teško, naporno, ali dobro, prevazit će se sve uz kolegije. Evo ovako, sledeći dobitnik, Sanja Milošević. Videli smo i drugog dobitnika dva puta večera za dvoje u Divljakovcu. Izlačimo, Stefan će biti... Jeste i pozdravljeni vlasnika Divljakovca, Vladu. Dobro. Pomenuli ste malo pre da nije baš tako lako biti vlasnik taksije. Sa kakvim problemima se suočava? Pa svakakve vrste problemi. Znate, kad radite sa 30 ljudi, svako ima svoje neke prohteve, a vi ste tu sve to da organizujete i za sve ste odgovorni. Tako da, pa ali uglavnom kod nas je u redu situacija, nema nikakvih problema, sve funkcioniše, svako zna svoj deo posla i da nema takvih problema. Večera Divljakovac. Mirić Tanja. E, Mirić Tanja će nekoga počastiti, nadamo se da će izabrati pravo društvo i otići na večeru Divljakovac. Još jedna večera upravo u ovom etno selu. Etno restoranu, večera Divljakovac, druga večera po redu, dva puta po dve, da. Vojnović, Milanka i Nađa. Eto, njih dve verovatno idu. Verovatno znaju. Da li su mama i čerka ili dve sestre, vidjet ćemo, ili su drugarice, ko zna. Ko zna. Večera, Brestovi, Vizija, da čujemo. Ko je srećan dobitnik? Evo, ovom prilikom da pozdravimo vlasnike. Dobro. Sa Tonđu, našeg prijatelja. Stefane, si ti to dobro promešao. Vladan Vujagić. Dobro. Su sve aranđelovčani. Sve su aranđelovčani. Pa da, voze se. Da, voze se. Imate neke duže relacije možda, još jedna večera. Dešava se, dešava. Išli smo na primjer Crna Gora, Niš. Ste povoljni pri dužim relacijama? Pa tu ima popusta. Ima popusta. Koliko? Pa u principu 10%. Na sve dalje vožnje, mada ima i ekstra popusta, sve zavisi od kilometraže, kad je kilometraža veća, tako je cena manja i tako. Evo, ja se izvinjavam, moram da kažem, koverta je ponovljena, tako da moramo da ponovim Sanja Milošević. Već smo imali jednu večeru, tako da... Već smo rekli na početku uslove nagrade igre, tako da... Tako je, ne može da dobije dve nagrade, tako da moramo da ponovimo. Dobro. Dobro. Promešaj malo dole, Stefi, da vidimo da dobije neko i ko je možda pao. Bravo. Tu na dno. Marinković Jovanka. Se vama čini ili se meni samo čini da su sve žene dobitnice nagrada? Mi je drago. Da, muškarci, oni imaju svoje automobile. Voze se svaka čast, evo. Mi smo tu za žene da im olakšamo. Znači, podijelili smo dve večere Lovački raj, dve večere Divljakovac i dve večere Brestovi. Tako je. Sada delimo dva puta voucher od 3000 dinara u Domino marketu. Znači, robne nagrade. Ovo je robne nagrade. Tako je, naravno. Da, da, vrednost je 3000 dinara. Dobit će njihove kartice Domino marketa s kojim ćemo će dalje da kupuju i imati pogodnosti. Odlično. Danijela Uka. Danijela Uka, dobitnik vaučera od 3000 dinara koji može da iskoristi u Domino marketu. Još jedan vaučer. Ajmo. Stefane, da vidimo.
Izaberi. Koga ćeš sada da izvučeš? Hajde, baš me zanima, da li je muško ili žensko? Ajde, gledam muškarca. Ajde, imali smo jednog. Andrija Gavrilović. Bravo. Bravo. Kao da si znao. Šta kažete, imali ste jednog? Toliko silnih honorata i vožnji kao imali smo jednog. Dobro. Jesmo završili sa Dominom? Tako je, dva vaučera. Dva vaučera. Dobro. Hajde da krenemo sa robnim nagradama. Nagrada je toster. Olgica Mitrović. Olgica Mitrović je dobila toster od Profi taksija, sa kojim se vozimo i u 2019. godini. A ja da pitam, koji je cilj ove nagradne igre? Pa cilj nagradne igre je da ispoštujemo naše stranke, naše korisnike, da se odužimo i mi na neki način, jer on, to poverenje koje smo mi zaslužili od njih, znači moramo i mi da se odužimo i to je to. Dobro. Pa pitam drugog Dejana, da li planirate da razvijete posao, u kom smeru će ići vaše dalje poslovanje? Pa sigurno da planiramo. Šta su planovi? Pa da pojačamo posao sigurno za 30-40% još. Mislim da će to biti dovoljno sredstvo. Sad smo za rok od godinu dana došli do nekog broja stranaka optimalnih koji koriste nešto oko 300 poziva imamo. Dobro. Znači ukupno to zbirno, sad nekad više manje, sve zavisi od vremena, ali tu je nekako 300. Dnevno oko 300 poziva. Da, s obzirom da godinu dana postojimo. A koliko je bilo za noć? Novogodišnju? Novogodišnju noć, ja mislim da je negde oko 270 poziva. 264. 264, da. Lepo, sljedeća nagrada. Stefan, jesi spreman? Da? Ajde, da čujemo. Ko će da dobije peglo ovoga puta i da pegla u 2019. godini? Lepe nagrade, onako su baš da mogu da se lepo iskoriste. Pegla. Stanić Danijela. Eto, i to je jedno žensko dobilo. Da. Ženama uvek treba pegla. Da. Definitivno. Dobro, nekada i muškarci mi se znaju. Jel da? Mislite da muškarci peglaju? Pa. Ponekad, jel da? Kad moraju. Moraju to. Jedan lep usisivač. Ajmo. Dobit će ko? Stefane, da čujemo. Ovako. Ajde. Iz tog ćoška gde si ti. Ajde, malo promeni. Ajde, ajde. Ovako. Ajde. Tako, tako, duboko dole. Eto. Bra, jedan sam. Ko? Tutuš Željana. Tutuš Željana iz Aranđelovca dobila je nagradu usisivač. Naš mali Božić Bata, koji deli sa nama nagrade našim gledaocima, Stefan Lomić. Šta si poželeo u novoj godini? Jesi dobio nešto Deda Mraz? Nisi? Mama, šta je dobio Deda Mraz? Dobio je svašta. Sve što je poželeo je dobio. Je li on dobro dete? Dobro, on je mnogo dobro dete. Pa zato je dobio. Da, zato je dobio. Imamo još jednog dečaka koji je ostao u kući. Dobro. Iz tehničkih problema nismo mogli ga provedemo. Da, dobro. Tako da pozdravljamo našu porodicu. Ostale su nam dve, da kažem, glavne nagrade. Jedna velika i jedna još veća. Nećemo da otkrivamo, da malo pričamo kakvi su planovi dalje Profi taksije. Čula sam da ćete organizovati i narednih 6 meseci nagradnu igru. Kako će izgledati ta nagrada igra i koliko će se razlikovati od ove novogodišnje, da kažem? Pa, sigurno nastavit će se, znači istog momenta će nastaviti dalje da se skupljaju ista pravila, kuponi da se skupljaju, a u toku, možda u roku 2-3 nedelje, odlučit ćemo se šta će biti nagrade. Tako reći, ja to smatram sezonskom nagradom. Biće nekih letovanja. Znači da se pripreme da voze se Profi taksije. Sim, jeste. Uslovi će biti isti, pretpostavljam, 10 kupona. Da, 10 kupona. Znači sad se završava ovaj ciklus, ovaj kuvert i ovaj kupon više ne važe. Tako da se kreće sad od nule i to je to znači. Da li je teško biti vozač taksija? Da li su mušterije zahtevne? Da li imate neki problem možda noć? Pa ne, nema. Jesam ranije godina, ali vremenom čovjek se privikne na sve, tako da nema u suštini. Kako se borite? Snažni ste, jaki? Naravno, naravno. Pa u suštini poznaju nas dosta ljudi, dugo im radimo i tako da tu nema nekakvih problema. Sve teče svojim tokom, hvala Bogu, sve je u redu.
Pozdravio bih ovim putem sada kolege koji su sada na ulici u noćnoj smeni, koleginice u dispečerskom centru. Zahvalio bih se na saradnji, znači korektna je saradnja, trude se ljudi maksimalno, naporan je ovaj posao, dosta vremena provodimo u automobilima, ali šta ćemo, to smo se odlučili. Kako vam vremenske prilike idu na ruku? Pa vremenske prilike... Trenutne su odlične za nas. Aha. Tako da mi poslujemo u ovom trenutku odlično, znači posla ima. Doduše, uvek se nešto dešava, ali sada već povećan obim posla, tako da... Dobro, naše stranke razumeju nas, zbog loših vremena nekad se dešava malo i da se kasni na adresu, ali to je sve zbog vremenskih uslova. Uglavnom, nemamo problema s imenim strpljenja i znaju o čemu se radi. S obzirom da radite malo nešto duže godinu dana, ali može, stekli ste nekako uvid u to, kada ima više posla, da li u zimskim, jesenjim ili letnim, prolećnim mesecima, da li je to vreme utiče na nešto? Pa da, naravno da utiče, pa svaki vremenski period ima neko svoje, na primjer leto dešavaju se turisti u gradu, ta dešavanja, i tu je zimi, normalno ljudi putuju na poslove, imaju svakakvih obaveza i onda moraju koristiti usluge, hteli ne hteli tog vremena. Ali u suštini to je to, sve u svemu. Dve nagrade su nam ostale do kraja izlačenja, ko će da kaže, šta nam je ostalo? Suzana? Evo, ostalo nam je još Večerno prase i glavna nagrada, automobil marke Peugeot 206. Ko je pekao prase? Niko od nas. Kupili smo pečeno prase. O, lepo je, zanimljiva ideja, pečeno prase za Božić, onako simbolično. Simbolično, da. Takvi su naši običaji, pa smo hteli da to ispoštujemo. Pa sad, hajde u susret običajima i ovom najradosnijim hrišćanskom prazniku. Da nekome dodelimo pečeno prase za Božić, Profi taksi, darodavac, nagradna igra, u toku. Ja bi se samo nadovezao o pečeno prase, znači ko bude izvučen, ja ću ga pozvati odmah posle emisije da to preuzme odmah. A to je već gotovo pečeno prase? Da, sve je to spremno, to čeka, ja ću pozvati tu korisnika. Pa kažu, za badnje veče treba da bude gotovo pečeno prase. Pa to su se potrudili da tako bude. Svaka vam čast. Mitrović Žarko. I to muško. Evo, muško, baš. Nije bila tačna moja tvrdnja da se samo žene voze taksijem. Demantovali ste me ovom prilikom. I prva nagrada, najveća nagrada, vrijedna nagrada. Svako bi voleo da je dobije. Hajde. Ali samo će jedan da bude taj srećnik. To je putnički auto marke Peugeot 206. Kažete nam nešto o automobilu, karakteristike? Pa da, automobil, što kaže, gradski auto. Dobro. Ovaj mali auto, mali potrošač, dizel je, tako da je. Auto je polovan? Polovan, da. Naravno. 2003. godište je, mislim. Tako da, može da posluži. Može da posluži. Hajde da čujemo. Ko će da bude, nemojte da kažete ime, da ne bi bilo. Da se ne ponovi, samo da proverimo. Proverite vi, ali nemojte da neko ne bi, da se ne bi mnogo razočarao. Da, da, naravno. Nije baš... Naravno, nije baš prijatno. Prijatno, ja ne bih voljela. Ali vidite, neko ko ima sreće pa bude dva put izvučeno, neko nije. A neko je, ali baš... Da, pa dobro, ovo je igra na sreću, ja kažem da nema razočarenja, nastavit će se dalje. Ja nikada nisam dobila ni jedne nagrade. Evo ovako, dobitnik glavne nagrade je Milica Tomašević. Žensko. Žensko. Čestitamo. Lepo. Lepo, svaka čast. Čestitamo i mi. Bravo, Mico. Čestitamo. U ime televizije Sunce. Da li je to neko koga znate jer se puno vozi? Poznajemo, da. To je jedna od prvih naših stranaka. Krenula je od prvog dana. Od prvog dana sa nama. A kako imate saradnju sa vašim muštenjima? Kaže, stiču se... Pa jeste. Ja to uvijek pričam i ponavljam. Znači, čovjek treba samo da je korektan u poslu, normalno ponašanje, što kaže, kućno vaspitanje, da primeni na poslu i nema nikakvih problema. Sve to ide svojim tokom i, što kaže, svaki ozbiljan rad mora da ispliva na površinu, tako i mi trudimo se da ozbiljno radimo i nadamo se da će... S obzirom kako ste počeli, ja ne sumnjam u vas i ja vam želim onako puno uspeha, dobre drumove, kako se kaže, puno posla u 2019. godine. Šta su ovako vaše pojedinačne želje? Pa pojedinačne želje, pre svega što bi poželeo i drugima, znači puno zdravlja, sreće, veselja,
i na kraju pare, normalno. I za kraj sam da ponovimo, da čujemo i vas dvoje, pa da ponovimo posle i koji su srećni dobitnici, da možda još jednom čuju ako nisu se uključili na vreme. Evo ovako, ja bih poželjala svima u 2019. godini pre svega puno zdravlja, sreće i veselja, a pare će doći same. Naravno. Dejan, ako ćeš ti da pročitaš, ko su presudili? Ko će, naravno. I da se oni jave, znači treba da se jave kod vas u Profitatus. Naravno, da će oni ih obavestiti u svakom slučaju, ali će morati da se jave, znači dole u bazu Profitaksa da bi oni to preuzeli. Znači čujemo brojeve, možda neko nije... Čujemo brojeve telefona, Profitaksa. Mogu pozvati na broj 034-725-725. Da čujemo nagrađena imena. Jeste, glavnu nagradu je dobila Milica Tomašević na automobil. Milutina Garašina. Milutina Garašina 12. Sad imamo, jeste, večera Mirić Tanja u Divljakovcu večera. Dobro. Sanja Milošević večera u Lovačkom raju. Tamara Stepanović također večera u Lovačkom raju. Pečeno prase je dobio, samo trenutak, Mitrović Žarko. Onda usisivač je dobila Tutuš Željana. Pegla je pripala Stanić Danijeli. Toster Olgici Mitrović, onda voucher u Domino Marketu Andrija Gavrilović, također još jedan voucher Danijela Uka, večera u Brestovima Marinković Jovanka, Vojnović Milanka i Nađa također večera u Divljakovcu i Vladan Bujagić večera u Brestovima. Da čestitemo srećnim dobitnicima, vama hvala na nagradama, hvala na gostovanju, što smo ulepšali ovo badnje veče, što smo zajedno podelili nagrade, delit ćemo ih cijele godine. Naravno, uvijek smo tu, svake nedelje inače izvlačimo po jedan voucher za Domino, 3000, znači to konstantno traje. Znači, oni koji se voze ne moraju da čekaju 6 mjeseci, nego svake nedelje jedno bude nagrađeno. Svake nedelje izvlačenje. Hvala vam najljepše na gostovanju. Hvala i vama. Prijetno badnje veče i naravno najradosniji hrišćanski praznik Božić i da se vozimo sa Profitaksi. Naravno. Hvala i vama i zašli ste nam u susret. Pozdravio bih ovim putem vašeg vlasnika Dobrivoja Marinskog. Čovjek je korektan bio, pomogao nam je u ovoj nagradnoj igri. To je to. Hvala i prijetno. Hvala. Prijetno.